Dobar dan, dobro večer, poštovani gledaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta 675, podcasta koji govori o košarci, gledaoci i slušaoci. Moje ime je Bogdan Milenković, a sa mnom kao i uvek Luka Mihajlović. Druže, dobrodošao. Bolje te našo. Vratilo se, bolje te našo. Sponzor ovog podcasta, MeridianBet. Oprobajte sveću. Zabranjeno svim mlađim od 18 godina. Da. Se šalite, molim vas. Jer mi smo ipak korektni. Tako je. Tako ne je. Želimo da navlačimo decu. Tako je. Danas je tema kup Radivoje Koraća. Prvi trofej ove sezone. Pripoje. Košarkašima Crvene zvezde Meridian Bet. A kome drugo? Po navici. Što bi se reklo, profesionalni dizač pehara. Lebranko. Čekaj, ali da li je sad već Branko prerasao Peru Božića? Do. A? Pa ja mislim udobno. Pa ne zbroj, nego sa tim identitetom dizanje trofeja. Jeste, pa jeste. Misliš, a? A Branko je sad. Iš Branko ima ulogu sad ovo u tem. A Branko još ne zove ono, nikog ne zove da podigne snijeg. Uvijek to sve radi sam. A te. Mora da se zna. Znaš, on je ono, zna se ko je kapiten. Znači, možete da stojite tu iza. Da, koji govor. Namestite se za sliku i ništa ne skjerite. Ja ću prvo i onda ću ga dignuti. Da. Ću za ljuljem. To znate ovi što su tu 3-4 godine. Vi samo pratite. Luka, ti dobro znaš šta ću... zanimljiv kup Radivoje Koraća i za nas... Pogotovo to finale, ali do finala, pre nego finala dođemo. Da se prošetamo. Prokomentarisat ćemo sve ekipe kako su to nama izgledale. Pa tako ćemo krenuti od ekipe Borac Čačak. Možda, tu u konkurenciji s Megom najveće razočaranje turnira. Pogotovo da krenemo to, ajde da krenemo od toga. Igrač koji je najviše razočarao na turniru, definitivno Aleks Uskoković. Dobrodošli u roast Aleks Uskoković, koga smo hvalili prošlu epizodu. Jednostavno... jeste, loš odigrao. Jako loše veče za njega. Tu utakmicu, da, protiv Čačka 94 koji dolazi baš spreman. Ali, da se vratimo na Borac. Da se vratimo na Borac, doći ćemo i do ekipe Čačak 94. Borac... bez Danila Tasića na turniru, ne znam zašto. Možda povreda, nismo možda sigurni. Bio je pored klupe. Da. Videli smo ga, ali Talić jako brzo se povredio. Jest. Možda bi on ušao u rotaciju malo više i možda bi se uskratili neki minuti Aleksu Skokovića koji je mnogo želao da preokrene utakmicu, ali plus minus minus 20. Samo da ćemo da kažem. Baš ga nije išlo, mnogo otvorenih šuteva. Jeste. Mnogo otvorenih šuteva za njega. Ali nije pogodio. Ali ništa nije pogodio. I... 6.75 krs. Tako je. Moramo reći da je ekipa Borca iz Čačka dobro otvorila utakmicu i da s početka utakmice meni je delovalo da će ovo da bude dobar turnir za njih. Da, ja sam ti bio rekao ovo će bude blowout, u nekom momentu mi je stvarno delovali su baš spremnije, pogotovo Čarapiće kad ga pogaraš za razliku od svi ostali, brate. Bukvalno ko Čale da ima. Bukvalno, brate. A i Franklin koji ono... Jest. Ovi iz Čača 24, gledaš ih jedva do... Mislim, ne dohvataju, jedva obruč. Da, ovo znam. Ali ovaj... Vrh table, dodiruje čovjek. Jednom kad skoči glava kod obruča, koliko brate. I stvarno, kakav lik, brate. Sve je to nekako uspjela da ishandluje ekipa Čačak 94, ali moramo da kažemo da ekipa Borca Čačka stvarno ofanzivno je delovala baš ograničeno. Da, baš. Defanzivno nije to bilo toliko da. Loše. Pa, ali ja mislim, ajde, defanzivno najviše zbog Franklina, baš je bio onako prisustvo dole, brate, ništa nisi mogao da digneš oko obruč, da on ne, samo više od jednom, brate, lik, ono, pojavljuje se iznad obruč, ali,
Ali generalno, da, ofanzivno su stvarno bili bezidejni u neki moment. I samo u drugom poluvremenu ovaj Segu je proradio i bilo je na fazon, daj mogu njemu, on će nešto, će da neki koš. Ali sforsirao dosta i on. Jest. I Segu i Čorapić isforsirao, forsirali su dosta isforsiranih šuteva. Pa njih je samo htelo, ja mislim, njih dvojicu je samo htelo, onda su bili u fazonu, daj da pokušamo kroz njih da dođemo u priključak u drugo poluvreme, ali nisu uspeli. Dosta isforsiranih šuteva za 3 poena, dosta iskupila ekipa Čačka 94, ali bilo je prostora kad je Borac stvarno šutirao trojke, a moglo je možda se probije i nabaci još neki alley-oop Franklinu, koji je sve hvatao. Da. Jer stvarno nisu imali rešenje za Franklina. Jest. Čovjek je baš bio dominantan, a na kraju kad se sve svede, ispada da ništa nije dao čovjek. Da, dao 9 poena, Vim 200 indeks. Uhvatio 10 skoka čovjek. Da. Sve pohvatao. Ne možeš da zagradiš ovog čovjeka, međutim mislim da neke loše odluke Borca su koštale možda daljeg plasmana i možda da vidimo nešto više od te ekipe. Mislim, ako mogu, uz svaki respekt ekipe Čačku 94, možda bi malo više videli od Borca protiv Zvezde u polufinalu. Da, moguće. Pun respekt za ekipu Čačka 94. Koja je u polufinalu pružala otpor Zvezdi. Jeste, jednostavno, tu je već bilo do kvaliteta. Da. Doći ćemo. Doći ćemo do ekipe Čačak 94, sa Borca ćemo preći na, po meni možda, drugu najbolju utakmicu kupa, Crvena Zvezda FNP. Da. Pa ja bi možda, da, dobro, druga. Finale je najbolje. Ali druga najbolja utakmica kupa je definitivno Crvena Zvezda. Druga najbolja utakmica kupa je trening. Ko nosio marker? Kaže, skromno u krugu porodice. Družili smo se tu, bacali smo s pola terena. Bilo je lepo, mahali smo vam sa terena. Luka bio blizu. Za malo da se, ovde, da vidite. Gde stoji televizor? Samo da stoji. Ali, bacili smo neku foru, rodi, vidjet ćemo šta će da bude. Ne više se. Ali sve najboljim želimo. Pa oni, znaš, kao bio je fazon, kao ova devojka što nam prišla, kao danas, a kao ne zna ko smo, razumeš? Ne. Kao ne zna. Kao nesumično došla. Vas niko ne zna, kaže. Na kraju, jel može slika, vi ste poznati? Može bebo. Može mala. Pozdrav. Naravno, za celu organizaciju. Da kažemo, zanimljivo dešavanje između četvrtine. Lepo je to. Jeste, baš je organizovano od strane sponzora. Da. Takmičenja. Da. Ali pređimo na utakmicu. Pređimo na FNP, na radnički basket. Na radnički basket. Mnogo zanimljivo. Jeste, baš... negde da se prešaltam do kraja utakmice, odmah na početku komentar. Ja ne znam šta bi se desilo da je Davidovac promašio trojku, ali znam da bi bilo pakljeno zanimljivo da jeste. E, ali šta je značilo po tebi ono Davidovac okret prema klupi? Ne zebavajte se, znaš, ej! Šta ste se rastrčali? Če vidite na trening pa šta ću vam radim, znaš. Ekipa FNP-a je jednu izuzetnu utakmicu. Uz bolje raspoloženje Voje Stojanovića, bilo bi baš, ko zna ko bi prošao tu. Voja u kontraritam promašivao je na njegove šuteve iz fadeawaya dole. Da. I nekako kupa... Ali nekako izlazila Lopezović. Lepo nekako, se odvojao od igrača. Da, ali neki put se lepo, 2-3 puta se lepo odvoji van balansa nekako u zadnji moment da poklekne i bude kratak. A normalno to... Vidjeli smo u toku ove sezone za FNP davao konstantno. Da, baš se teško branio, no. Da. Baš nekako čudno, nekako više se, mnogo se odbaci od igrača. Da, a i visoki izbrče ima. Visoke da. Voja. Voja, inače, veliki prijatelj podcasta. Naravno, veliki pozdrav za Voju Stranić. Veliki pozdrav, bit će ovde slika. Biće ovde slika i tu vidite
A bit će i slika s direktorom kluba da. FMP-a. Da, da. S kojim smo isto se slikali. Ne, teo sam da gledam slika svojom uz opis, ovo je sve od Italije što ćemo vidjeti. Toliko. Rebec, karakteristično... Jako motivisan. Da. Ne, ja sam teo pre svega... pišite nam slovom u komentarima, debili ste što mislite da je to tako. Videlo se prisutna nervoza i kod Nebojše Čovića i kod Milana Dozića tokom utakmice. Stvarno, nekako delovali su oni dvojica da nisu očekivali ovo. Šta rade be ovi? Jer čak jednom Nebojša iskomentarisao, pardon, predsjednik je čak jednom iskomentarisao, samo, šta bre si, šta se sad bune kao ovi? A, slovo napišite u komentari, debili ste što ste navučeni na to. Ja verujem da je tako. Ognjen Kuzmić. Ognjen Kuzmić. Uf. Come to Red Star, bro. Ognjen Kuzmić sa treba vam centar partijom. Treba vam centar znak pitanja. I to krenuo s promašen zicer. Da, da. Ali to... kako to sve ubacio u ovu. Da, da. A pohvatao sve što je padnulo pod koš. Jest. 15 skokova, 18 poena. Igrač utakmice te, jako je Zvezda pobedila. Jako je Zvezda pobedila. Igrač utakmice. All around partija, centarska da. Partija. Da. Dejan Radonjić partija. Majke mi, kao da ga je Radonja opet jest, udio. Jeste, baš je ono, baš sam teo da kajem vintage partija njegova. Da, podsjetio je na neke dane stvarno kad da. Je dominirao pod obruč. Da, nije imao mnogo dobre partije ove sezone u ABI. Na nekim partijama, ono, kad smo mi bili da gledamo s Cibonom i Nesnađen u nekim momentima i više zicara. Dobro, tad je tek stigo. Znam, ono. Znam. A i mi ga je gledao sve... drugačije nego Nikitović. Jest, jest. Nikitović ga stvarno mislim forsirao. Mislim da mu prijemu promjena trenera, to sam teo da kažem. Moramo da kažemo ono što raduje kod ekipe FNP-a, da su domaći igrači vukli uz Rebeca, naravno, Stronci onako po strani, može da se kaže i Foster. Foster koji generalno, sad možda se uhvatimo, malo ćemo da se prebacimo i naba ligu, generalno nije mnogo doneo. Moramo. Pa nije, nek pa... Čoškari, šutira, ne u neki veliki procenti. Imao je ono monstruozno zakucavanje kad smo da. Mi gledali protiv Cibonu. Jel njegova prva sezona ovo? Prva, on je došao u sred sezone. Pa mislim da će, da, tačno. Pa mislim da će on da se adaptira kroz godinu dve. Mislim da mu treba, ali ima lepo potencijal. Je ima potencijal, je to, ima potencijal. Za beka visinu, ima i, veliku. I dobro čita igru. Ok, nije nešto, čita. Ono... Ima meku ruku. Da. Ima meku ruku, da, ne pokazuje se to. Ali za sada nije to to. U duelu Roberts ili Rebec, playmakeri do 1,80 m. Roberts, Rebec i Jagodo Santos, biram Rebec. I ja biram Rebec. Jako na elektrisa. Nabrijan što bi rekao. Da, da, da. Drugari Hrvati. Brat je bukvalno u petu, iz prvu u petu ubacuje, brate. Jeste. Kad se zaleti, brate. Jako zanimljiva komunikacija sa sudijama. Jako interesant. Znači mi kad ga psuju, krene samo glavu. Kao nije primetio on. Ne prašta, brate. Ne prašta. Ne prašta ni jednu sudijsku odluku. I da kažemo, Nikola Šaranović. Nikola Šaranović. Pišite u komentarima, ljudi, šta mislite, da li je vreme sledeće sa onom crnom zvezdom? Šta misliš ti? Ja mislim da jeste. I ja mislim da jeste. Ali pazi, mislim da nije ako će da dobije na kašičku. Ne. Znači ne. Mislim da je, treba da dobije ABA ligu... Ognjen Dobrić mi... Dobro. Ognjen Dobrić kad je stivo. Da, znači, da, to. Treba da dođe u zvezdu isključivo zbog ABA lige. Da tako je. Mislim da nije spreman... U kojoj ne bi trebao ispod 15 minuta da igra. Upravo to. Mislim da nije spreman za neke konstantne minute u Euroligi. Ali šansa, da. Ali šansa i plus sam siguran da će ovo leto da radi. Jer na šutu mi ne deluje toliko sigurno, jako je ubacio jednu trojku protiv da. Zvezde. Šut i dribling su neke stvari koje se njemu konstantno zameraju, da. Još iz mlađih kategorija pričaju da. Da ima problema s tim. Ali mislim da će to da se reši. Meni iskreno da, protiv sam ga u mlađih kategorija, još jednom zato što sam bio pomoćni trener u jednom timu dok je Nikola Šaranović igrao u juniorsku ligu. Jednom disflex. Čisto disflex. Da, stvarno je malo problema sa driblingom, još tada, ali sad mi deluje da je na tome radio, pogotovo što dosta forsira napad iz prodora. Jeste. I dolazi do obruča. To je ono što smo pričali, mislim ne upoređujem, ali
Što je pričala Alex kad je bila kod nas iz sport kluba za brzo spuštanje u dribling. Cedric Eskis kao brzo spusti loptu dribling. To se isto baš primećuje. Da, da, radio je na tome. Mnogo brzo spušta dribling i mnogo mu je brz prvi korak. Znači, nenormalno je brz dečko. Znači, da. Stvarno. Tako da, mislim da definitivno ako nastavi da pruža ove partije, mislim da je spreman za korak više i tekako za sljedeću sezonu. Pogotovo što Zvezda uglavnom pokuplja igrače koje prebacuje u prvi tim iz svojih mlađih kategorija, pokuplja igrače koji su defanzivno tu. To je definitivno Šaranovića izuzetno, stvarno izuzetan u odbrani. Jest. A da ne pričamo o njegovo prisustvo na skoku. Čovjek na ovu utakmicu generalno nije pokupio mnogo skokova, ali generalno kroz sezonu pokuplja na svaki skok ide, da li ofanzivni, da li defanzivni, prisutan je. I mi se iskreno nadamo da će stvarno da dobije šansu sljedeće godine. Agresivan je 2003. godište, stvarno nešto tako fali Crvenoj zvezdi. Jeste. Pa imao je baš protiv Crvene zvezde. Na kraju meča je Zvezda se malo odlepila i onda on sam ulazi u seriju. Znači ušao je, dao 5-6-7 po 1 sam. I bukvalno i tražio je izmenu. Jer ne, nije umorio mogu više, umorio se. Jeste, umorio se, ali stvarno... Ali paklen, ima potencijal možemo da bude baš paklen napadač. Mnogo toga vidimo njega, kao i od dečka koji nije ušao na toj utakmici, to je Ognjen Matović 2004. godište, izuzetno spreman momak, ali njega, mislim o tom potom da ćemo da ga vidimo i u FMP-u. Da. Sledeće sezone malo više. Idemo dalje, sledeća ekipa koja je nas je... Razočarala. Prerano napustila. Mega Miss. Mega Miss. Nije ovaj da misli neka poljanica. Prvo moramo da kažemo da jest oni su ispali sa turnira, ali da je Vojvodina izuzetno odigrala na toj utakmici. To, da. Ali o tom potom kad ćemo... Kad dođemo do Vojvodine, da. Ni Mega je ubacila dosta poena. Ali sve je to bilo, ja mislim, negde u zadnje dve četvrtine. Aj, baci mi samo pogled. Jest. Zato što mislim... Da, 30 da. Poena u trećoj i 24 u zadnjoj, ali prva četvrtina baš katastrofa. Prva četvrtina jako loša. Ono što bi ja nekako izdvojio, da sad popričamo malo o pozitivnim stvarima u Megi, što se tiče ovog kupa, ja bih rekao definitivno Filip Jović. Da, da. Koji je pokazao da može da brani od 1 do 5, koji je pokazao da u trenutku kad Mega skroz pada, dečko 2005. godište hoće da ih povuče. Jest. Što je stvarno za svaku pohvalu. Da, ma možda i 2004. Ma agresivnost njegova ne, mislim da je možda i stariji. Ako nije 2001. ili 2002. Baci pogled na Google. Je zato što neće tu da ti otvori. Nije. Nije, a? Mislim da je sa Nikolu Jovića igrao u generacion. Nije li sad Stopića bre bio na ovo? Mislim da je bio na sad prvenstvo kad su osvojili. Serbijom kaže bas. Ma nije taj. Nije taj, uđi. 2005. bato. Bio je sad sa... Evo ga. To je to. Dobro, onda sam ja pogrešio. 2005. Izvinjavam se mi te za što rajmo bato. Da. A ti? Nikola Topić next. Ne, naš, mene je stvarno oduševio na momente... Bori se bre dole sa Zorana Nikolića koji je očigledno glavu ili dve viši i fizički jači. Mnogo jači i spremniji. Ali nije pokazao to, nije se videlo. Da, nije mu dozvoljavao da sad, znaš ono, Zoran Nikolić prepostavljam ga klinja, brate, sad ću ga unesem u... Ono, brate, baš se držao s njim u nekim momentima. Znaš, to je najjače preuzima Ašćerić, igra korektnu odbranu, igra čovjek tu, a Ašćerić ih... Ubi na utakmicu tu. Da, mnogo je, baš je za njegove godine i za njegovu zrelost baš onako all around, to bi ja rekao. Treba just malo da mu se poradi, ja bih ja rekao na šutu, jako je pogodio jednu trojku i šutnuo je tu samo jednu. Treba malo da poradi da to bude malo konstantnije. Ali ne bih rekao da mu je definisana pozicija još na poličenju. Pa to, jer... On je sad na pet. A da li je pet? Ali pazi, igrao je i novu utakmicu na četiri, Splašića. Igrao je Splašića. Ali da li ti ovakvog igrača ono, možeš da limitiraš na neku poziciju, brate? To. Ali, jer on može od 3 do 5 da igra. Realno može od 3 do 5. A pazi sad ovo. Da li će ako bude na poziciji 5 da bude najubitačniji? Jer je mnogo brže od sve ostale petice. Da,
Ali, videli ti njega na prodor kad krene, brate, da, ako, ali, on ako, begne lako. Ako poradi fizički još malo, treba mu malo masa. Treba. Za pet. Ne, ima mišiće. Ima, ne. Ali nije nešto ima, sad to da je napuđeno. Tako je. Tako da mislim da, ali ne, stvarno hoću da kajem, baš veliki potencijal. Potencijal, mislim da je Poniku u sarajevskim Sparsima igrao za OKK i klasika sad je iz OKK obično Mega je, OKK je filijala Mege. Jako zanimljive generacije, baš. Po 2003. godište su Megine. Da. Jako kvalitetni igrači mogu da se vidi. Jeste. Znači pogledajte 2005. su i oni Bogoljub Marković. Da. Bogoljub bio je, ja mislim, na nekim utakmicama za Megu, da, a u OKK igra stvarno brutalno, da. Brutalno igra. A, bekovi Mege, veliko razočarenje. Veliko, Stefan Miljanović, jako nervozan. Nervozan. Ne znam što ba to, pusti se malo ve. Šta je bilo? Pa, da li su neke sudijske odluke, ne mogu se setim. Znam da su se, na kraju su se baš dosta... Dosta su se bunili, dosta na su kraju se bunili, i ušlo je u nervozu. Ali da kažemo, fizička igra Vojvodina. Vojvodina... Baš fizičko. Fizički, baš je bila tuča. Što bi rekao tuča. Moj drug sa leve strane, ubrizgaj mi kalasa u mene. Bukvalno. Ovde. Ali... izmotretirali su dosta bekova. Kako ne, ve. Izmotretirali su, jer ovi, onaj Bubnić iz Vojvodine, onaj desetku nosi, ja mislim, Bubnić da se preziva. Oho, što se desilo. Malo si ga uzumirao. Bumbić. Bumbić. Bota kako izgleda, znači. Uze onog Turčina malog, reko želju, dicu će mu izvadi. E, al da. Znaš koga, ja bi da se mi malo dohvatimo, samo malo princa. Princ košarke, Lovro Gnjidić. Daj mi pick and roll Lovro Gnjidić Frank Kaminski all day da gledam, brate. Tu nezainteresovanost želim. Ne, meni, ali pazi, meni, aj, najjači. Meni on nije delovao ono zainteresovano, samo je toliko pravio greške lik, brate, meni ono nerealno da onakve greške. Najjači mi je bio kad su gledali snimak i sad zove ih Barač. Da i mini time out to drži, on je poslednji tamo svi trčao, on ide polako. Jednostavno princ. Nigde se ne žuri, brad. Jednostavno princ. On će da stigne na destinaciju. E sad, da li će da potrči ili ne? On je tu. Ne bi trebalo se zaznoji malo više što, nego što treba. Jao, jak je Lovro skroz. E, a mnogo je dobar bio u Cibonu. Jeste. Mnogo je dobro, mnogo je delovao, brate, mnogo je obećavao. Ali prvo, u Cibonu tada i pre toga u Split, beš. Split je pre Megi. Cibona pa Cibona, CD-Vita. Da. A u CD-Vita ga je uništila. Ne, meni delo je tako. U Cibonu se baš primitivao, baš umeo da razigra, brate. Da. Mnogo dobar dodavač bio i to se, mislim, to se vidi. Nije se vidilo na tu utakmicu, ali vidi se po pokušajima koji on hoće da i da otvori kontru i da se brže kreće lopta negdje i da da neki pas. Ali su to samo mnogo loše dodavanje, brate, u tim momentima. Znači ti kad gledaš ono, bukvalno si u fazonu, da li je realno šta baca, brate. Brate, iskreno da kažem, meni je delovalo, kad sam njega gledao u Cibonu još onaj prve sezone, dolazi klinac da igra playmakera u Cibonu, ja sam rekao tad, Hrvati konačno dobijaju playa. Konačno posle Roko, Leni i Ukić izbacuju playmaker. Još visok, brate, visok za beka. I realno, sada komentarišemo iskreno, veće šanse za to je imao Dominik Mavra nego ne bude novi play Hrvatske. Realno. Stvarno, ja mislim pre svega nezainteresovan. Deluje mi da je nezainteresovan. Pa deluje, znaš, ne znamo pozadinu nekako sad svega. Ne vidim ga stvarno, da je prisutan. Jeste, stvarno, pa, ali najviše na greškama koje pravi. On je 10 loša dodavanja pustio. Yes. Sad, da li su bili... I da li to su, ono da ih baci baš loš. Tako je. 3-4 je, sad sam teo da kajem, 3-4 je bacio u aut, ja mislim, a ove ostale, ono na liniji presek, samo što ga ne preseče neko, ili neko preseče čačne pas u aut. Baš je bio kritičan. Moramo, a da kažemo, na sve to stvarno izuzetno telo,
za playmakera, stvarno izuzetna fizika. Ja mislim da treba da samo da sedne sam sa sobom, da porazmisli malo, može da bude ozbiljan igrač. Može da bude, ne znam, može da bude... Možda je stvarno očekivao više u CD-Viti i onda mu je malo pala... Pa samo pouzdanje, mnogo... Ali je još uvijek mlad za tako nešto. Da, da. Može da se izdigni s tom. Nisu zablistali ni ostali bekovi. Megi. Realno. Da. Miljanovića smo pomenuli. Đurišić. Đurišić je dao, ali je dosta iz nervoze. Da. I da Solu, i on čak, on je prvi počeo da priča sa sudi inače. Da. Ali pa, na šta, jedino, imam pozitivne stvari kod njega, je bacio, ja mislim, baš došlo 7 asistencije. I bio je siguran na loptu. Dobar je bio na loptu. I on je bio inicijator da se vrati malo, da. Mega. On je vezao dve trojke. Da, pa on, ja mislim, i Plavšić, da ne zaboravimo, Plavšića u prvom poluvremenu malo slabije, posle je dodao gas i imao je baš dobre momente, dobra zakucavanja. Ali eto, nije bilo dovoljno. Jer stvarno, što kažemo, mislim da bekovi baš nisu ispratili ovu utakmicu. Da. Razočarali su inače i dva igrača koji im donose celu sezonu, Malovec i Jelavić. Da. To su igrači koji konstantno su na visok nivo bili ove sezone. Nažalost, ovog puta nisu. Idemo na... Gde mi je, brate... Hercegovac, ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Hercegovac, ole, ole, ole. Pozdrav za navijače Hercegovca, najbolji navijači na ovom turniru. 100%. Znači, bili su malo, a uspeli su nadglase halu. Nema šta, brate. Na duše, Partizan nije imao organizovano navijanje za četvrt finale, ali kad god smo ih čuli, mi smo se oduševili. Što se tiče ovog podcasta, prvo to da kažemo, veliki respekt za ekipu Hercegovca. Kako ne, kako ne, stvarno. Kako ne, cela gaj dobra na nogama. Stvarno, ljudi, svaka čast. Svaka čast. Svaka čast i za stav sa kojim ste došli, počeo od stručnog štaba koji je maksimalno bio fokusiran, da, i željan da se nadmeće, da, a onda, tako je barem meni delovao, stručni štab je maksimalno to preneo na igrače, borba, koji sve su ušli kao da su, kao da i oni igraju abali, da, tako su spremni, da, ušli. Da. Prisustvo na svaki skok, na sve. Kvalitet je presudio, tu nema, jeste, šta. Jeste. Al borba je bila... Ali borba je bila na vrhunskom nivou, jeste, svih igrača. Pozdrav za playmakera Todorića, kao Teodosić. Orijan, oduševio. Taj stil igre, isti. Beliga Teo. Beliga Teo, kao i veliki pozdrav za Dragana Marića. Da, da. S kim smo imali priliku i da malo igramo, ja i Luka. Tako je. Stvarno, svaka čast i njemu, svaka čast celoj ekipi. Celoj ekipi, celoj ekipi. Celoj ekipi. Pa i Miloša Dimića da pozdravimo. Miloš Dimić, također, nekoliko puta se ušetao tu je. I za nas, on najviše što nas je oduševio, igrač sa brojem 7, Brekić. Da, Brekić, koji je ušao u utakmicu u fazon, sad ću im dam 3. Stvarno, lik prespremno izgleda. Da. Lik izgleda kao da možda igra ovaliku. E sad. Nema tu šta mnogo, nećemo mnogo da se zadržimo na ekipi Hercegovca, ali da pružimo stvarno čestitke. Da, baš jedna onako, lepa priča za... Lepa priča, stvarno. I lepa uspomena za celo mesto će da bude ovaj kup radi, ovaj Koroć. Oće sigurno. I teo sam da se nadovežem, izvini, i pored njih, nijedna ekipa na ovom kupu nije izašla kao da je utakmica odmah završena. Znači, isti slučaj bio i Čačak 94 protiv Zvezde, to ćemo da dovijemo do toga, ali evo Hercegovac Partizan, Hercegovac je izašao maksimalno agresivan. Znači, ono, nijedna ekipa se nije dala odmah u minut protiv bilo kog da igrala. Yes. I to je oduševilo i opet kažemo svaka čast za to treba za veliki respekt da se da. Želimo stvarno puno sreću u nastavku takmičenja, ima još uvijek šanse da napadnu KLS-a. Mi bi volili onakvu ekipu da gledamo u KLS-a uvijek. Kako ne? Ako će na onaj nivo da bude, što verujem da hoće, treba mesto im je u KLS-a. Treba. A mi idemo na KLS-a ekipu. Dajte taj KLS-a u Venu.
Čačak 94. Hoćemo za to da prokomentarišemo pre ovo ili aj kad završimo sve za KLS ekipe. To smo mi već pričali. Mi smo već pričali. I taj shorts imam spreman, nego ga nikad nisam postavio. Koliko je KLS kvaliteta. Ali nisam ga postavio, znaš što, zato što mnogo smo u taj short bili smo mali kad smo to pričali. Bili smo mnogo mali. Manje brojni, ne, nismo bili mali, mi nikad nismo mali. Ja nisam mali, bro. U malim brojevima ste bili vi gledalci. Ali tu smo malo bili još tri po ABA ligi, koja se pokazala da nije za šalu ove godine. Da. Nije za šalu. Znači, nisu ekipe za šalu, ali doći ćemo do toga. Doći ćemo do toga. Ali ako dođe do A licence, da se vratimo. Da se vratimo. Realno se vratimo. Da se krljamo malo. Čačak 94. Izuzetno zanimljiva ekipa. Kako ne? Izuzetno zanimljiva ekipa. Kako? Dobro organizovana. Da. Mora se reći. Organizacija na top nivou, vidi se. Vidi se da stvarno ceo radi se punom parom onoj ekipi. Da. Nema tu šta. Da krenemo možda od igrača koji, eto, meni je možda upao najviše u oči onako, a to je playmaker Pulam. Da. Ako mene žele da poslušaju KLS ekipe, ako dovodite playmakera, mislim da je idealan profil igrača. Baš je siguran na loptu, brate. Sad kad pogledate statistiku protiv borca, možda da će vam zvuči čudno jer je imao 8 izgubljene lopte. Ali kad je bilo bitno, nije gubio loptu. Nije. I bila je konstantno kod njega. Da. Ma i nakon 7 izgubljene lopte, opet je on glavni na loptu. Jer da. Jer se znalo kod kog je najsigurnije. A sve one trojke koje su dali, dali su 8 komada protiv borce i u mnogo bitnim trenucima su ih ubacili. Just. Sve ih je on namestio. Da. Izuzetno, izuzetno zanimljiv igrač. Pored šutere kao što su Grojić i Lakić, za koje nismo znali, ali eto, upoznali smo ih. Da, Grojić fenomenalan protiv borca. Yes. 20 poena. Ja bih rekao najbolji njihov igrač na tom meču, bih rekao. Usudio bi se da kažem. Možemo da kažemo. Nije ništa dao protiv Zvezde. Drjevi, ali drugačije je to. Tako je. Skroz je to drugačija utakmica bila. Malo su delovali iscrpljeno. Da, ali su na visok nivo su izašli protiv borca. Pa i protiv Zvezde su krenuli, držali su se, bio je gal do polovine, druge četvrtine. Da. To je opet onda ono što pričamo, opet izađe kvalitet tu to, na... Pa baš to. Ne do izražaja. Pa da. Ali ne možemo da ne kažemo da je ekipa Čačka 94 zaslužila je stvarno svaku pohvalu iz ovaj turnir. Da, definitivno. Pozdrav za Malinu. Da. Trebali smo da odradimo nešto s njim. Nažalost, čućete razlog posle, ali očekujte leti, mi bi nešto uživo s njim dodali. Da. Mislim da tu može lepa priča da se pusti. Taman da vidimo kako će oni da se kotiraju u KLS-u i može tu baš jaka priča da se pusti. Da. Pozdrav za Malinu. Što se njih tiče, još jedan klub koji nosi lepe uspomene iz Niša. Tako je. Što jedan KLS klub koji nosi lepe uspomene. A kad smo kod KLS-a, možda najprijatnija ekipa za gledanje ovog turnira. Onako da ti je na srce milo. Da. To je ekipa Vojvodine. Vraća se Voša, brate. Evo, rekao sam, gotovo. Prvi tim KLS-a u konkurenciji gde Spartak i Zlatibor imaju ozbiljne ekipe. Tako je. Oni su prvi, ali su pokazali zašto su oni najozbiljniji. Ali Vojvodina ima mnogo ozbiljnu ekipu. Jest. Ozbiljna imena, ozbiljni igrači. Ne znaš za kog prvo da se uhvatiš, ali ja bih rekao da je za, što se tiče ovog turnira, prvi koji treba da se spomene Lukašćirić. Treba. Ali, dobro, slažem se. Pa ja bih stavio na ono udvojeno prvo mesto on i Zoran Nikolić. Jeste, no... Kogu god da nije poenterski Zoran Nikolić bio prisutan, ali onoliki čovjek, ono je prisustvo samo. Jeste, jeste. I iskustvo. Zoran Nikolić i Marko Ljubičić donose to. Tako. Donose da ekipa igra malo smirenije. Tako.
da tu su jednostavno no da smire ekipu, pa i da obuzdaju malo Aširića koji voli da izdivlja kad ga krene. Voli da se nasmeje i isplezi. No, čovjek konstantno se je smijao. I protiv Zvezde i protiv... Baš me podsjetio me na znaš ko je to radio? Carmelo, brate, celu karijeru i kad bi spremašu i sve, on samo se kezi, samo se smije. Evo, a meni je on, protiv Megu mi je on delovao malo dok je igrao Lilo, koliko sam dobar. Samo što ne kažem. Koliko sam ja igrao, brate, Milo. Gdje ne ostaviše me ovde? A ne, mislim da je on sam si otim. A dobro, dobro. Stvarno, izuzetno organizovana na ekipa Vojvodine, dobro i selektiran tim, tako, moramo da kažem. Mi smo baš komentarisali strance, to sam teo da se nadovežem, Cunningham i Johnson. Ali koliko oni igraju u skladu sa njihovom rolom. Nema tu, brate, egzibicija. Nema tu nešto sad, ti ćeš i baš jedan, mi ćete svi gledamo. Ne, brate, Cunningham je mnogo puta probio, napravio višak i pop, pas, tačno gde treba. Ma, nula, Cunningham mu dosta odgovara u Vojvodi. Do. Stvarno, a mislim da je pravi izbor za njega. I Vojvodina je dobila i on je dobila. Win-win situacija. Jeste, prava win-win situacija. Stvarno, čovek izgleda kao stvoren za tu ekipu. Da. Pored svih igrača, samo je kao kec na desetku još. Ne smemo da zaboravimo i ostale igrače. Stefan Savić, trojka. Mokra. bang. Sa parkinga, što bi se reklo. Odakle je bacio ono lik, brate? Svakom učeo da te zvonu, brate. Jeste. Pera Rakićević. Igrao sam u Zvestu. Jednostavno to govori njegovo. sinoć. Kad sam ja igrao u Zvestu. A 95, tolik. No, osvojao sam ti ja ovo takmiče. Znam kako je kad su svoji, tako da klopu priča. I igrači koji rade posao kao što su već spomenuti, Bumbić, Banjac ja mislim kapitan, ne, Ljubičić je pardon, Ljubičić. Kapitan ekipe. Tako da, izuzetno stabilna ekipa i moramo trenera Isaka Kovačevića da pohvalim. Da, reče, bili smo na pres konferenciji 5 godina, ja mislim tamo, tako je. Da, bio je pomoćni trener. Da, 5. godina njegova tamo. Bio je pomoćni trener i vidi se nekako i u njegovoj priči, u njegovom prisustvu u celoj ekipi Vojvodine, da žele Aboliku. Da. Žele i cela organizacija i sve. Sad stvarno imaju naspram sebe, prvo što imaju ozbiljne Aboligaše koje treba da preskoče, kao što su Borac, FMP. Mega bi rekao da je malo sigurnija tu, da. Na to je, mada Megu, preskučiš i gu već jednom, ali da kažemo da je malo sigurnija u celo, u toj priči, neće Miško dozvoliti da tamana se tu nije. Tamana kaj, nemoj što, nemoj se šališ, vete. Neće to Miško nemoj to s tim čovekom da uđem u svađu. Glupo bi bilo, treba nam se ugasi podcast. Treba da nasmemo na poligrač imena da govorimo. Da. Ono iz brojem 7. Tako da im se broj. Ali, pored tih ekipa ima veliku stvar i da preskoči Spartak koji nije učestvovao na ovom turniru. Da. To je pravozbiljna ekipa. Da. Ko nije pogledao sastav ili neku utakmicu Spartaka. Spartak, ABA Liga imena i ja bih rekao ABA Liga igra. KLS stvarno moramo da zaključimo pre nego što pređemo na večite. KLS je na ovom turniru, KLS ekipe su pokazale da možda stvarno treba da se uzme u obzir da se vratimo svi KLS-u. Mi smo pričali... Radi se izuzetno. Tako je. Mi smo pričali o tome, iz neke druge perspektive tad kad smo bili više za KLS od ABA lige, a to je bilo, ja mislim, na kraju prošle sezone. I mislim da sad ozbiljno treba da se gleda to, a pogotovo ako dođu A licence,
Jer... Da, trebalo bi da se baš porazmisli ako se dobio A licence, tako je. Da se sedni i da se vidi. Tako je. Jer na kraju krajeva, kad pogledaš, znam da dosta ljudima, pogotovo trenutno zdravlje igraka LS, i kad ide lošije malo, ljudima nije interesantno ni da dođu da gledaju, nije ovo, nije... Ali da ti dolaze Zvezda i Partizan. E, to sam teo da kažem, ali da ti dođu Zvezda i Partizan, ti imaš zagarantovana dva spektakla u svom gradu. Jest. Znači imaš zagarantovana. Punu halu imaš zagarantovanu. Tako, tako. Tako da mislim da je apsolutno to dovoljna ideja da se, da krenemo da pričamo o tome. A onda da uzmemo u obzir Vojvodinu, da uzmemo u obzir Office Shoes, da uzmemo u obzir Zlatibor. Da uzmemo u obzir FNP, Megu, Borac. Tako je. Naš, eki, aba, 8 kvalitetne ekipe smo dobro. Tako je, tako je. I onda da se tu napravi jedna veća liga koja bi stvarno, ja mislim, mnogo bi donela razvoju cele košarke u Srbiji. A KLS timovi definitivno su krenuli da ulažu mnogo više u košarku. A i definitivno ne vidi se veliki broj stranaca. Da. To su 2 do 3 u svakoj ekipi, možda negde 4. Znači, gledamo dosta domaćih igrača, što je jako bitno. Mislim da uz A licencu, da bi se namestilo, da bi se tako pogodilo, jer bi bilo ograničenje i dalje, mislim da uz A licencu to videli bi više domaćih igrača i u Zvezdi i Partizan. Tako je. I možda bi imala Zvezdi Partizan po 6 stranca zbog Euroligu, ali ne bi mogli svi da igraju. Tako je. E, to je najveća fora, što bi i mlađi igrači dobijali više šanse u Zvezdi i Partizanu zbog KLS-a. Jer bi bio, u odnosu na ABA ligu, imale bi i utakmice nižeg intenziteta. Kad dobijem. Naravno. Ali, na tim utakmicama bi baš dobijali šansu mlađi igrači. Ali podelila bi se liga, razumeš? Isklali bi se oni gore, klali bi se ovi dole za... Tako. I bilo bi uvek zanimljivo. Kao Španija. Tako. Bilo bi uvek zanimljivo. Mi smo upoređivali sa organizacijom Španije. Možemo da upoređujemo sa organizacijom mnogih drugih. Možemo s Francuskom. Francuska ima fenomenalnu svoju... Mislim, fenomenalnu. Yes. Ima interesantnu svoju ligu gde... Koja napreduje. Tako je. I gde imaju čak i All-Star Weekend njihov, razumeš? Da, znači, da, da. I to su opet manifestacije koje mi možemo da radimo, koje bi trebali da radimo, jer smatram stvarno da smo... Znači, bili smo drugi na tom svetskom prvenstvu. I konstantno izbacujemo kvalitetni igrači i pokazujemo da smo košarkaška nacija. Pa daj, brate, naša liga da nam liči na nešto. Pa normalno. To je i cela poenta ove priče. Tako je. A sa te priče se selimo na finale. I na timove. Kako su to izgledali Crvena zvezda i Partizan kroz kup Radivoja Koraća? Tako je. Prvo ime, Andri Kostić. Bravo, mali. Svaka čast. Bravo, mali. Dobijena šansa, iskorišćena, trofej u ruci. Kićanović, da se ga... Nadam se i da si ti deo bonusa koji su uzeli. Da, kač. Da. Ako nisi stvarno... Javi se ovom podcastu. Javi se ovom podcastu da vidimo šta mi možemo da učinimo po pitanju bonusa. Jer si ga zaslužio. Da izmuvamo nešto. Jer si ga zaslužio... Spominjamo njega prvo, jer nije bio učesnik, bio je naravno učesnik finala, da. Nije ušao u igru, da. Ali pružena šansa, iskorišćena i jako lepo što je osvojio i trofej. Jest. I obojica je Lučić i Kostić, Kostić je igrao za da. Toga, da. Za toga spominjam. A iz te teme bi se ja preselio na finale da vidimo šta i kako su to izgledali. E, ja bih samo rekao, pred četvrt finale, konkretno, Zvezda mi je delovala sigurnije kroz celu priču i kroz četvrt turnir. Finale i kroz polufinale. Dobro, četvrt finale beše malo klimavo. Dobro, s FNP, dobro. Ali kroz polufinale znatno sigurnije, Partizan 30 nekoncentrisanih minuta protiv Vojvodine i onda 10 do 7 za 8 minuta zadnjih. I muka protiv Hercegovca. Da, i muka protiv Hercegovca da se nađe neki ritam. I onda totalno mi je Partizan drugačije ušao u utakmicu sa Zvezdom. Nekarakterističan ulazak, nekarakteristično agresivan ulazak Partizana na neku utakmicu. Gde sam ja bio u fazonu, brate, ve možeš i dobijem ovo. Sad će Panter da 50 si pričao. Ne. Sad će više.
Al... Isto ko na petu utakmicu Aba Lige. Al... Al su ulazak... Isto kad ne bi bio Teo tu. Su ulazak u finale, pa realno. Su ulazak u finale, si videli su se neke stvari, ali su si videli da su prednešili igrači koji su tu već duže vreme. U Partizan. Tako je. Ja moram što se tiče Partizana da se vratim u 2005. godinu i čuvenu izjavu Željka Obradovića. A da se vratimo na četiri finale. Kaže Željko Obradović, nemoj da dozvoliš da dođeš ako je dola u lupom vreme, ako je zakazano u pola šest da ti dođeš 5 minuta kasnije. E, to je problem bio Partizan oko Obradovića. Ušli su u kup Radivoje Koraća, pre svega, gledaju ja iz prvu B-ligu prvu utakmicu. Hoćemo lako. Nekoncentrisano. U prvi meč, stvarno, ono što bi izdvojio iz četvrtfinala Partizana je Balša Koprivica. Ništa drugo ne bi izdvojio. Jeste. Istu utakmicu. Jeste. Meni na tu utakmicu, uz dužno poštovanje Danilo Anjušiću, meni je delovalo da Danilo Anjušić ne može igra prvu B-ligu. Dok sam gledao utakmicu. Mislim, pa sam gledao, brate, koliko je Dimić bolji od ovog igrača. Smeram se s čoveka, glupo. Ja se zameri s Jaga. Neću se zameram s Danijelom. Tako da, mislim da stvarno ta prva utakmica i ta prva četvrtina mi je nekako ogledalo kupa Partizana. Pa jeste, ma ogledalo cele sezone Partizana na kraju, razumeš? Cele do ovog momenta sezone, razumeš? Jer Partizan stvarno treba da traži prekretnicu, ali ja doći ću do nekih razloga zbog kojih mislim da stvarno neće biti prekretnica ove sezone, kao što je, na primjer, prošle sezone imala prekretnica. A brate, posle pomračenja dođe sunce. Najtamnije svitanje. Pred svitanje. To sam video neki. Dobro, ali to je za neku drugu temu. Zanimljivi ste. To je za neku drugu temu, to je zbog nekih drugih stvari. Zbog nekih, da kažemo, političkih stvari. Aj, u koje nećemo da... Zbog kojih ovaj podcast ne priča o takvim stvari. Nećemo da ulazimo. Ne ulazimo mi u te stvari. Što se tiče te izjave Željka, možda ću posle da se nadovežem nešto. Možda. Ali... A predsjednikovu izjavu neću da komentariš, nakon Željka. Puta je smešna. Puta je, brate, da bude this video has been removed. Sutra odmah. U sredu već da ne vidite ovo, brate. Utakmica je krenula s serijom Pantera. Da. Stvarno je onako rukovodio celim terenom, ono, da. Ubacuje igrače, ti ovde. Da bi iz nekog razloga Sferopoulos odlučio da proba Jagoda sam to stran. Neću da komentarišem tu odluku. Sferopoulos nekoliko, ja sam baš bio iznenađen. Opet bre jurio na udvajanja, brate. Me, koj mu djavo, bre. kad bi Dodak je nušao udvajanja, ja sam, lele, samo pogađite. Samo sam to rekao, samo da pogađite. Šta jer je, triput, to ladi me kakva udvajanja. Triput je udvojio na post, triput je, znači, samo od taj post... Direktno u nulu, sam igrač. I dva put je, ja mislim, Naneli je dva put promašio, neko je pogodio. Rekao, samo ubacite to i gotovo. Ali ne, razumem ideju, ali nije ekipa jednostavno spremna. Nije, ma nije. Nije. A nije pogotovo za Partizan koji ti je ono ekipa koja uvek traži taj bolji šut. Znači, brzo, oni će, i brzo ide lopta. Da, oni će, čak i ako ta nula nije skroz sama dribling, pa neko koji je pa, još više samba. Pa Željko je čovjek koji forsira ekstra pas. Ha, normalno, celu trenersku karijeru isto se forsira kod njega. I onda... On udvajanja trlja šake. Govori, bukvalno, ekstra, to smo teli. Naš. Bukvalno. Da. E, hoću da stvarno da pohvalim lep start Balše, koji posle i nije neku, na kraju veliku minutažu imao 15 minuta, kažem, nije velika minutaža, ali je lepo startovao utakmicu, na neke svičeve ostao, onda je na nekom sviču ga je Nedović izbušio, ali lep start njegove utakmice. Ja sam se nadao da će da bude to nešto i možda bolje, ali pristojno, ajde. Pa, iskreno, nakon svega što se njega tiče, generalno, nakon svega što smo videli, ja mislim da je, bez obzira što Partizan nije uzeo kup, da je dobra odluka da Kaminski umjesto Kaboklom. Da, to definitivno. Jer je Balša odradio taj posao koji možda Kaboklom bi ga isto uradio. Da.
Ili gore. To. A, nakon dobrog starta Partizana ušao je Miloš Teodosić. I tu se je pokazalo zašto nema dobre lateralne kretnje. Jer jednostavno mu se neke stvari vuku po podu. E, ali pazi, naš... Kao i celo ekipi Crvene zvezde. Naš, teo sam da uđem nešto, Partizan je dosta napadao dole, pošto Zvezda klasično uvek sviča, i Teo ulazi, i ja sam nešto bio na fazon, jao, samo da ne krene da razigrava, i onda je razigrao na pik, ne znam kome, dva dobra dodavanja Mitroviću, ili je, mnogo, baš je dosta dodavanja dobrih Mitroviću imao, i onda je dva put se nešto svičalo, i Teo staje na Ledeja i frontu Ledeja. I to opet se vraćam na temu da Teodosić, pričali smo o tome da Jago isto, Partizan pokušava opet na sličan način da napada Zvezdu. Zato Zvezda se namešta tako. Uspeva mu u nekim momentima, a u nekim momentima ako Teodosić spreči odbranom, Partizan nije odredio dovoljno dobar. Oću kajem ako te 36 godina čovek koji se mnogo bre trudi u tom aspektu. I spreči Ledeja da primi loptu dole. Mi u tom trenutku ne pokušavamo high-low uopšte, koji je mogao lagano da prođe. Kude je Partizan ekipa koja najgori igra high-low? I tu su ulazimo u neke sitna crevca, razumeš, ulazimo, ali to su ti sitni detalji koji prelome na kraju, razumeš? A Teodosić da ne pričamo o ofanzivi njegove. Znači, yes. Mislim da ne pričamo, svakako pa ćemo da pričamo, ali... Partizan je možda, kad su rešavali preuzimanja tako što je spoljni igrač napadao, bolje su ih rešavali nego da traže unutrašnjeg. Da. I to je svaku utakmicu bukvalno tako bilo Zvezda Partizan. Jer Zvezda konstantno preuzima. Zvezda non stop preuzima, Zvezda sad nešto eksperimentiše, sad pa sova udvajanja. Ne znam kojemu djavo misli da su mnogo spremni. Pa Partizan mislim da treba da koriguje malo polje napada, jer mislim da se pokušavaju dosta neke stvari koje su se prošle sezone pokušavale, a trenutno nema ga Exum, brate, nemamo prisustvo to dole. Imamo mi Franka koji možda da nešto, ali opet, nije to, ne može to isto da izgleda ako Lesor i Exum, PJ i Frank, razumeš, nije isto. Drugačiji su profili igrača i mora malo neke druge stvari da se pokušaju. To je nešto, bar ja mislim. Nemanja Nedović. Jako se... Bata i dalje forsira. I dalje napada koštra. na svaki prijem lopu. Pa može se pričati da je uzeo kombinovano... Da je uzeo sam više šutova nego kombinovano 5-6 igrača Zvezde. A voli, brat. Voli. Voli da ga oseti. Voli. Voli s him, brat. Voli da šutne i kad ne treba. A voli da. Šta ćeš, brat? Ne daći mi kad je Andri Kostić uzeo na Estebro protiv Čaša igrača. Najjači. No, voli da hajpuje. No. Ako, treba. Treba me, gazi. Gazi! Aj sad da osvojimo sve. Aj sad da uđemo u play-in. O, sad sam ja. I to je to. malo ulaziš u nerealne delove. Rokas Giedraitis, kada je Zvezda lomila utakmicu, je bio prisutan. Još jednom se hvatamo za to, ali još jednom moram da kažem. Za mene Rokas Giedraitis ovu sezonu odigrao odlično. Mhm, da. Pogođeni su i on i Bolomboj. Da. Bolomboj, on je odigrao, on si uvek, on si ono, on je gol. On je odigrao svoje. Nema tu šta. I to u nedostatku centra Zvezda. Da. Centri su sve stranci. Da. Morala je negde da pukne. E, ali dobro, ali Luka Mitrović mnogo dobro u finalima. Jeste. Ja bih rekao, baš je dobro odigrao. I Davidovac je bio ceo turnir prisutan. Jeste. A on se, na takve utakmice, to su njegove utakmice. Ovo njemu odgovaraju ovakvi turniri i ovakve utakmice, čim dođe zadnji deo sezone. Vi, brate, kritikujete, će vidite kad dobijete abu zbog njega samo. Daj Bož. Forsirao je taj Adam Hanga. Pa dobro, voli. Šta sam da se radi?
Pa neki šutevi stvarno. Nisam očekivao da ubacaš floater od 6 metra i to upadoš, se kriviš. Tek da damo ako je floater lepo da ga nabacimo. Ali dobro, to je njegova uloga. Može se reći. Ima loptu, stvarno ima loptu. Ima se, daju mu je. Ima. I može je rešavati. I ja sam više za da bude kod njega nego kod Jaga. Al da ne bude boce, hejtuje Jaga, ne znam što ga ne voliš. Pa evo ga nije dao 20, pobedili smo. Da je dao 20. To je vratno izgubio. Dao je 2 i pobedili smo. Hvala lepo, molim lepo. I to je dao 2 u zadnji minut na bacanje, brate. Da, iz osmeh. Ne može da ga ne voliš, kaže. Može. Može, budi boci. Kapiten kapitenski Branko Lazić. Dve trojke. Lagan. Ko će iseći Panter ako nema? U seriju njegovu samo je Svaropus rekao, možeš li? On nije odgovorio na to. Nasmejao se. Nije odgovorio na to, samo je rekao, daj gumu. I prije joj izmenu. Samo nije njemu rekao Svaropus menjao. Guma i samo prišao. Sljedeća rečenica mu je bila, sljedeća reč mu je bila, koga? A sljedeća reč mu je bila, što? Jao, napravi neki faul. A ne, prvi faul napravi, opet je ista situacija. Prvi faul napravi, podiže ruku i pogleda prema semafor da vidi dok le smo stigli s boks. Drugi faul napravi, kako je agresivno prišao na sliju da pita. Neki faul je napravio. I kamera ga snima, potiljak mu snima, ono ovako gleda u sudiju. Brate, njemu je signature move, brate, posle foul šta uradi. A najveće mi... Ili pogled. A najveće mi kad god gleda samo, ništa kad ne gleda. Pa to? Samo priđe na sledeći igrač u komu pruži ruku. I stavi da igra. Ali najveći je noći gledan faul kad stane i gleda. I sad meni mnogo tu zanima šta on razmišlja. Da li razmišlja kao ja on napravi faul za Basi, ili da li gleda sudiju u fudbalu, da li si ovo sudije, brate? Ili da li sad razmišlja... Sad će ovo baletli će igramo, da li... samo što ne kaže, ovo će balet igramo, koji će igramo sad? Da li se razmišlja i govori, ovo se meni ne sudi. Znaš... To u Euroligu njemu se nekad ne sudi. Pa, ovo se meni ne sudi, ali nema veze. Ali je Branko srce zvest. Jeste, ma kako ona je rečio. A opet je pokrenut. Stvarno je seko Pantera. Jeste. On je seko. Posle ga malo on se umori i taman je malo ga pecnuo Fankoste. Malo ga zakači on Pantera. I taman ga ugasimo ga. Jeste. Dobro, ne, ruku na srce promašivao si i neki šutevi. Bio je otvoren na neki pa šutevi. Pa dobro, jeste. Al ne, vidi se da je... Al loša odluke mrtav je bio, mrtav je bio. Pa mrtav je bio. Mrtav umoran je bio, nema šta. Mrtav kad te uvati Branko, pa te još ovaj uvati i onda... 30 nešto minuta, oni Ledej su bili, ja mislim, mrtvi na kraju, brate. Jeste, samo što je Ledej imao malo više snage. Jer je Ledej odigrao paklenu treću četvrtinu. Da. Zvezda bi prelomila ranije Partizana da Ledej nije bio. Realno. Da. Dosta su to bili otvoreni šutevi na ta zvezdina udvajanja, ono stajao sam, ali pogodi, brate. Pogodi. Pogodi 3 dana za redom igre košarku i pogodi. Pogodi. Pogodi u treću četvrtinu ti otvoren šut. Respekt za Zeka. Zek, da. Šta god ja mislio o njemu. Reče Srđan Radojević, ne pamtimo ovako nervoznog pića i dozira. On svaku drugu utakmicu nervozan. Yes. Možda ne gledaš košarku. Vraćamo se... Dobro, ja sad možda prozivam. Voli ovaj podcast da prozove. Ali gledam da gledaš košarku. Vraćamo se u temu, da kažem, novih Euroligaša. To je igrači koji prvi put igraju Euroligu za Partizan. To su... Samo da te pitam pre nego što kreneš, da li si više očekivao od Nanelija? U finale. Pa jesam. Nije razočarao. Nije razočarao, ali realno kad su takve utakmice od njega očekuješ dosta. Ej, ali upad u formu je malo, razumeš? Mislim da je umoran. Ruku na srce. Pa mislim, mnogo je Vukove sezone. Mnogo. I mnogo je minuta igrao. Mislim da nije planirano toliko. Nije, ne. Nije, pogotovo ceo onaj prvi deo dok je i Panter bio povređen pa dok se vraćao u ritam. Mnogo je išlo na njega, brate. Samo je išlo na njega, brate. Jer mislim da se tu upravo
kažem ti, iz teme Dožiri, Kaminski i Kaboklo koji nije igrao na ovom turniru, dolazim do teme gde su, oni su stvarno problematični jer se vidi da nisu iskusni ove utakmice. To je ono što ja kažem, što Zvezda mnogo dobija, to sam ja generalno pričao i za Zvezdu na početku sezone kad se sastavljala ekipa, tu samo Jago nije igrao Euroligu. Znači, opet i taj Napier je bio evroligaški nivo za Milano, nekoliko utakmice, sve okej. Drugo, Davidovac ima iskustva u Euroligi. Ima iskustva mnogo u ovakvim utakmicama. Isto znači za Gedraitisa, koji je opet iz zemlje neke koje je orijentisana mnogo na košarku, dolazi, igrao za Eurocup, Euroliga timove, zna intenzitet, zna... Bolan Bojko je dugo Euroligaš. Zna kupove kako se igraju, zna sve i Hanga, ne pričamo. Znači, igrač Reala, razumeš? I Reala i Barca. I mnogo ti legne kad dođu takvi likovi i već unapred znaju kako je na te utakmice. E, s druge strane imaš drugu priču. Znaš, ja sam tu iskreno očekivao skok u igri kod nekih Partizanovih igrača koji su već tu, mislim na Tristana, mislim na, do duše, ne, Andjušu, koji imao je dobre utakmice ove sezone, to je činjenica. Ali da igra mnogo bolje od prošle sezone, ne igra. Ja mislim da je fizički spremniji, ali ne pokazuje igrom, ja bih rekao. E, dobro, tri fajde, sad povrede i mučnine ove što ga zajebavaju, to je nešto drugo. Jaramaz opet ne toplo, znam, hladno. Trebalo bi, da li da prokomentarišemo Željkovu zamisao, 30 minuta, Aleksa na terenu, Jaramaz 2 minuta. Možda je moglo da se probaje. Ja mislim malo da je trebalo na Jaramaza, da. Ja mislim da je trebalo... Pogotovo što Aleksa poče ga i napada publika, on se nešto... Odmah, čim ga je krenuo publika i napada, digo je šut u sledeće. Ali ti si naša Aleksa. I promašio je četiri trojke. Na neki je bio otvoren. Yes. I on je, ali dobro utakmicu. A možda je Željko, od ovo što ti pričaš, možda je Željko to video, pa tako. Aleksa ipak ima iskustvo igranja, ali ima i Jaramaz. Ima. Ima. Da, ali pazi, mislim da je pa Željko išao na kontu toga da Aleksa zna da pa onaj prvi derbi je presudio on. Zvezda je vodila, on je upao i dao, ne znam, 7-8 poena za redom, okrenuo ceo tok utakmice. Ima tu mogućnost on, to je ono što smo pričali, ono njegovo kad upali, onaj default njegov kad krene samo da sipa. Da. E sad, naš, mislim da je to Željko teo da pronađe u njemu zato što nije imao Pantera u drugo poluvreme uopšte. Pa je to teo možda u njemu da nađe. Da eksplodira. Da, ali... To su opet one stvari koje se vraćaju kod Partizana, razumeš, Frank na momente odličan, na momente... Ne, kod Partizana ono što sad možemo već i da prokomentarišemo da je baš čudno, to je da već drugu sezonu za redom nema zamena za Lede i Panter. Mi su konstantno preko 30 minuta na terenu. Upravo iz tog razloga pominjem Tristana, Tristan koji ulazi u neke nervoze protiv Hercegova. Bukvalno. Brate moj, brate. Samo se, brate, šta postavljaš na story, brate? Ne gledaj to, ne čitaj to, brate. Daj fokusiraj se, brate. Mi smo Diguđe postavljamo na story. Bukvalno, razumeš? Mi smo takvi koji se mačujemo s takve budale, brate. Fokusiraj se na igru, brate. Nemoj tako teške reći. Pokuva te lik mu poslao, nadam se da sutra prelomiš prednju krštene i da završiš sezonu. Ono je stvarno što čitaš to. Pa brate, be mani tobe, uvek imaš divljaci, be brate. Mi smo tu zbog zabave, zbog čitanja takvih stvari. Tako je, mi smo tu da prokomentarišemo to, brate. Ima, neverovatno je koliki je potencijal, još uživo kad ga vidiš koliki je čovjek, brate. Ogroman si, brate, mnogo možeš, brate. Mislim, ja mu sad pričam kao sad ću ja da ga prosvetlim, razumeš? Da, moguće. Ali, znaš, imam osjećaj... Bataju pogledi igrači prema nama. Znaš, nije... Da. Da kažem. Vidimo. Bataju kao, samo što ne nažmiknem. Batao. Hoću da kažem, potencijal se njegov ne osporava, u Real je bio mlađe kategorije, razumeš? Znači, ne osporava se koliko on može. Čak je i pre Partizana odigrao neko ko... Znaš da je Real dobi Barcelonu u Euroligu kad si beoš ispo vremeni pa mladi igraš, pa on igra ta 30 minuta.
imam osjećaj da kod njega samo treba da se fokusira na košarku i ni na šta drugo, brate. I došlo bi mu igra. Jer smo videli njegove dobre partije protiv Baskonije tamo, u gostima. Yes. Odlično odigrao. Yes. Sećaš, tad smo i najklip za njega izbacili. Stvarno je veliki potencijal, neke druge stvari ga ja mislim koprcaju, naravno i odbrana ta gde bi trebalo malo više da se trudi, ali mislim da je, što kažeš, zamisao bio da takvi igrači skoknu u kvalitetu od odnosno na prošle sezone. Vidimo mi od Balšu malo, vidimo malo na momente, neke utakmice, ali nije dovoljno. Nije dovoljno. Mislim da su od Tristana to najviše očekivalo. I ja mislim. Kad uzmeš mlađi igrač. Ja mislim. Pa koliko puta je i Željko sam na pres konferencijama pričao da ono, i kritikovao otvoreno. Da je Tristan njegovo dete. Ja, on samo dete. Kritikovao otvoreno Tristana. I on kaže da je više njegov odbrani više bi bio na terenu. Na kraju je to poruka na koju sve mlađe kategorije treba da se ugledaju. Što bolje igraš odbranu, to će više da budeš na terenu. Sad napad, šta ti dođe. Ma da. Razumeš? Realno, to je košarka, realno. Da. Nemojmo navijači Crvene zvezde sada da se palimo da će možda da dostignemo neki top 8. Ovo je jednostavno utakmica gde je iskustvo prelomilo. Gde su one stvari koje sec muškarcima su dole veće nego kod protivničke ekipe. Jednostavno. Nema šta. Za Euroliga je malo na veći broj utakmica. Da. Ne može uvek to da te izvuče. Nekad te kvalitet sjebe. Realno. Odličan turnir za Crvenu zvezdu i lepa uvertira za ono što se tiče Crvene zvezde što može da usledi. Topić dolazi iz povrede. Da, to sam te Trey dobražen. Tompkins će da se priključi ekipi. To koliko god može da nosi dobro, može da nosi loše. Znači, ne može mnogo loše. Ne može. Realno. Ali, jer zvezda kuburi na poziciji 4. Ali uklapanje, kako će on da prihvati rolu, kako će on da prihvati neke stvari. Nije dugo igrao. Da li će biti skraćena minutaža. Nije dugo igrao, ali je dugo u Euroligi. Da. Ne smemo da. To je osvojao je. Da. Znači, poznaje stil Euroligi. Gradivo preuznaje. Najbolji poenter, Zekle Dej, MVP kupa, Miloš Teodosić. Sve je jasno. Ma nema šta, znači, ja opet da kajem svaka čast. Njemu svaka čast, znači skidam kapu, brate, jer lik, ja iskreno, evo, nemam problema to da kajem, ja mislim da on nije bio u finale, Partizan bi dobio 15 razlike, to ću kajem. Jer, znaš li samo što, zato što bi se cela organizacija zvezdinog napada bi pala na Jaga, koji je tu utakmicu bio baš van ritma. On još protiv FNP krenuo, dade 3 lopu da, u ruke. Da, baš van ritma ovaj kup. Ja mislim da bi tu Partizan bi lako, tem bi tražio mis mečeve i lako bi rešavao neke stvari. Negadiri. Pusti ga. Nek igra. Sad ćeš stopić vrati. Sve okej. Okay. Izdržali smo. Zamisli, brate, bekovsku liniju u FNP Rebec i Jago. All day, all night, brate, gledao to. Brate. Kakve bi tu egzibicije bile, brat? Iste pao bi ga Rebec 100%. Na drugi trening bi ga našamajao, brat. Jurio bi ga po halu. Petorka kupa. Što da ne kažem? Ja ću ga kažem, ja je imam. Ajde. Teodosić, Panter, Luka Ašćerić, Gedraitis, Zakledaj. Poslužio bi se. Korek. Služio bi se. Da, ja sam teo i Gedraitis, Ledej i ovamo Panter i Teodosić i može. Može da se obaci Lukašćević. Može, sviđa mi se. Ovom prilikom podcast 675 želi da se zahvali svim ljudima koji su prešli nama na kupu. Tako je. Koji su hteli sliku. Tako je. Stvarno, na naš iznenađenje, mnogo vas je bilo. Mi smo se odazvali, mi smo hteli.
sa svima. Ako nekog nismo ispoštovali, izvinjavamo se. To nismo primetili stvarno. Jer mi smo stvarno sa svima hteli da se slikamo. I mislim da smo sve vas ispoštovali. Da, ma bili smo iznenađeni prvo interesovanjem koliko su ljudi hteli da se, i da se slikaju i sve. I da, prijetno smo bili iznenađeni. I hvala ljudima koji su bili na kupu u organizaciji kupa, a nišli su. Da, da. Koji su nas stvarno super dočekali. Jeste. Svi. Jeste. Hvala jednom sponzoru kupa, koji nas je ispoštovala prvi dan jedna firma. Hvala, da. Hvala. Da. Da pozdravimo Duleta. Dule. Koji dalje sređuje redove. Da, na kupu, koji da. Koji dalje objašnjava kom te treba sad. Objašnjava koja su dva reda njegova. Dok Nedović forsira dom. Dok to Nedović... se i dalje dešava niš. Da. To u čaju i dalje dešavanje. Da. Tako da pozdrav za njega puno. Pozdrav za Svetislava Pešića. I eto. Čuli smo spisak, ali aj, vi će ga čujete. Aj, ovi dani će ga čujete. Ovi dani će ga čujete. To samo ovako. I... Kaži slobodno. da dođemo do nekog dela gde ćemo da kažemo neke stvari u koje smo se razočarali. A tiče se organizacije. Tiče se organizacije. Znači, neki su rekli da je organizacija bila na vrhunskom nivou. Ovaj podcast se ne bi složio. O, šta smo mi videli, ja se ne bi složio. Nismo tu da prozovemo KSS, ali smo tu da kažemo da smo vidno razočarani. Mi, da smo, nas dvojica. Sad za ostale ljude ne znam. Mi smo vidno razočarani isključivo zbog toga što smo kontaktirali mnoge kako bi došli do nekog vrsta ulaza gde bi imali, hoću da kažem da smo, verovatno da smo tražili samo ulaz, bili bi ispoštovani. Ali smo tražili neku vrstu privilegije gde bi mogli da dođemo potencijalno malo lakše do igrača. Do igrača. Tako. Imali smo dogovorene neke mini priče, ne intervjue. Da, više ljudi. Tako, mini priče. Naprimjer, evo, jedan od njih, igrač Mege, Uroš Plašić. Jedan od njih, eto, samo da kažem. Na kraju, to nismo ostvarili. Nismo mogli. Bili dobro, smo... ali nismo uspeli da dođemo do toga što smo hteli. Tako je. Slati su mailovi, slate su poruke, dobijali smo neke odgovore, nažalost odgovore koje mi nismo očekivali. Očekivali smo da dobijemo bar nešto pozitivno od toga, nismo. Neki drugi ljudi su nam izašli u susret, opet na načine, mi smo opet i tu hteli malo više nekih stvari, ali jedno su... Hoćemo više. Jedno su naše očekivanja, drugo je realnost. Da. Možda smo pa stvarno mi mnogo očekivali. Hteli smo, na primer, da odradimo i neku mini stvar oko mini stvar. Neku manju uvertiru i za mini kup koji se održao, koji su osvojili igrači Mege do 15 godina. Čestitamo njima, svaka čast. Tu smo hteli da odradimo isto neku priču sa mlađim kategorijama. Da vas malo uvedemo i da vidite ko su sledeće generacije srpske košarke. Nažalost, i to nismo uspeli zbog navedenih razloga koji smo rekli. Tako da opet vraćam se na to, jedno su naše očekivanja, drugo je realnost. Nadamo se da ćemo možda u buduće biti ispoštovani. Ali vidit ćemo. No dobro. Vidit će budemo ili neće budemo. Da. Šta sad da se radi? Važno da ste nas svi ispoštovali. Tako je, nama je to najvažnije. Nama je to najvažnije. Najvažnije. Lajkujte ovaj video, komentarišete, pišite da li ste vi možda očekivali da Čačak 94 osvoji kup Radnika i Karadžića. Ili Vojvodina. Možda. Možda ste mislili Mega da će. Ali 675 rekao da je Vojvodina, da će potencijalno Next Vojvodina biti, da, a i da će prošlu epizodu da će biti iznenađenje i to se i desilo. Tako da 675 ne greši uvek. Nije da nismo najavili. Subscribeujte se. Road to 10k ili put prema 10.000. Soon. Soon. Na 10.000... Ne znam. Nešto ćemo da uradimo. Nešto će bude. Tu smo opet na audio platformama. Slušajte nas. Apple. Ako ne volite nas gledati. Google. Spotify, Deezer. Deo ćete. Deezer.
two stealing deer. Tako da, sad smo nazad opet tamo, imamo neke interesantne stvari u planu, ne zavise samo od nas, tako da vidjet ćemo, nadamo se da se da se ostvare mnoge stvari i što se tiče i tog 2K serijala potencijalnog. Vidjet ćemo. To bi voleli. Sa dosta ljudi smo u kontaktu. Tako je, tako da očekujte. Zapratite nas na Instagramu, zapratite nas na TikToku, na Instagramu, gori sve 20k uskoro. Uskoro. Znači, budite tu... Da se poklope 20 i 10k. Budite tu, da, da. Budite tu na 20k da kažete, ja sam bio tu još kad su bili na 20k. Jer to sad kad je krenulo, to ima da bukti. Ne znam do koliko će tu doći. A do sljedećeg viđenja, pozdravljam vas, podcast 675. Vidimo se. Viđenje prijatno, čao. Čao.